Maj mesec biće u znaku dve velike manifestacije, Festivala amaterskih pozorišnih društava Vojvodine koji će trajati od 17. do 25. maja i koncerta Beogradske filharmonije u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi 14. maja od 20 časova. Velika nam je čast bila što je Beogradska filharmonija u svojoj ponudi u planu za 2019. godinu izdvojila svega par gradova u kojima će izaći van Kolarca, uopšte van svojih prostorija, da bi publici se približila, pa smo eto i mi bili jedni od odabranih. Ulaz će biti besplatan. To je ono što je bitno, da pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova ulaznice će biti numerisane i biće deljenje na blagajni Centra za kulturu. Likovni program također je bogat. U Nove Pazovi 17. maja Dragana Olujić će predstaviti svoju postavku slika sa motivima podvodnog sveta, dok će u Staroj Pazovi biti otvorene dve izložbe. Dečja kolonija, likovna kolonija Stari Banovci, ovo već treću godinu za redom funkcioniše i izlažu kod nas u holu u pozorišnoj sali deca svoje radove, tako da to će se održavati 9.5. od 18 časova. U galeriji Centra za kulturu 13.5. će biti otvorena izložba Svetlane Karović-Deranić i Zorana Deranića, to je izložba grafike i skulptura. Što se tiče pozorišnog repertoara, 11. maja ponovo se igra najnovija predstava amaterskog pozorišta Mirko Tatalović-Ćira Sve o ženama, a za decu Udruženje umetnika Visoko C iz Novog Sada 7. maja u Nove Pazovi u dva termina izvodi svoju pozorišnu predstavu, dok će u Staroj Pazovi 29. u organizaciji preškolske ustanove Poletarac biti održana revija dramskog stvaralaštva dečijih ustanova Srema. Svake godine održava u drugom mestu, pa evo ove godine će i naš Poletarac i mi zajedno sa njima u pozorišnoj sali biti domaćini toj pozorišnoj smotri, tako da eto, mi se će imali šani uživati kad je dečije pozorište u pitanju. Ovog meseca i folklor zauzima važno mesto u kulturi. 12. maja od 10 časova u pozorišnoj sali održava sezonska smotra dečijeg folklora, a 24. u mesecu u sportskoj hali Nova Pazova organizuje se 14. po redu Međunarodni festival dečijih folklora pod imenom Razigrana mladost.